Na kraju godine svi nekako analiziramo sezonu, analiziramo svoj život, pratimo svoje uspehe, neuspehe, sortiramo semena, spremamo se za narednu sezonu. Tako ja ovih dana puno razmišljam o svom putu koji me je doveo ovde pred vas. Razmišljam o tome koje bih savete dala onoj biljki pre 20 godina koja je počela da se bavi baštovanstvom i sebi kao edukatoru. Odlučila sam da bih sebi sigurno dala 7 saveta, neke bih stvari zabranila i tih 7 saveta želim da podelim s vama zato što ih zapravo želim dati i vama. Prvi savet koji bih sebi dala: počni pre nego što misliš da si spremna. Za baštovanstvo, kao i za bilo koji posao u životu, ne postoji savršen trenutak. Ne postoji spremnost. Spreman si onda kada kreneš u baštovanstvo. Zapravo, to da je nama potrebno iskustvo da bismo se upustili u baštovanstvo je potpuna zabluda. Jednostavno se prepustiš kao i svemu u životu, nemoj da praviš kalkulacije sa idejom. Jer ako ti se desi ideja da želiš da pokreneš svoju baštu, a praviš kalkulacije, ti na taj način gubiš tu ideju, kalkulacija će sigurno pobediti. Mislim da je to prvi savet koji bih dala sebi. Mislim da bih bila mnogo hrabrija da sam ovo rekla sebi na vreme. Mislim da bih se ranije upustila u baštovanstvo, jer čekala sam kao i vi neki pravi trenutak. Mogla sam na svoje imanje da dođem sa mnogo više elementarnog znanja, recimo da postavim neku balkon biobaštu. I to je savet koji sada dajem vama. Samo se upustite u avanturu, bez kalkulacija. Sljedeći savjet koji bih dala sebi: uči brže, pitaj češće. Zapravo, ključ je u pitanjima. Jeste li primijetili kada ljudi žele da postave neko pitanje, osjećaju neku nelagodnost, kao da se neki odgovori podrazumevaju? Recimo, kada postavite pitanje, kao da otkrivate neku svoju slabost. Eto, tako je i bilo meni na početku. Jednostavno, nisam dovoljno postavljala pitanja. Ustručavala sam se da postavljam pitanja o okruženju zato što sam mislila da su banalna i glupa. Zato danas svima u učionici kažem da slobodno postavljaju pitanja, da ne postoji banalno, da ne postoji glupo pitanje, već je zaista besmisleno ne postavljati pitanja koliko god ih imate. Mislim da je to bio moj ključni problem, zato sam sporije učila, jer mnogo se brže uči na osnovu tuđeg iskustva. Ja nisam postavljala dovoljno pitanja. Zato mi je važno da baštovani u mojim učionicama budu opušteni. I osnovno pravilo koje često iznosim: ne postoji banalno pitanje. Jako je važno da se pitanja postavljaju, jer kada postavljate pitanja na koja sam možda i 100 puta dala odgovor, vi na taj način sebe stavljate na prvo mesto. Vi na taj način zaista i učite. Postoji ta nesigurnost u postavljanju pitanja, ali ono što sam naučila kroz godine i što je možda ključni savet koji ću dati i vama i što bih dala sebi: ljudi uopšte ne pamte glupa pitanja. Oni pamte hrabrost da se to pitanje postavi. Sljedeći savet koji bih dala sebi, a i vama: znanje nije u udžbenicima, znanje je u praksi. Zato se prepustite u sezonu. Bez obzira da li imate iskustva, to jeste vezano za svoj prvi savet, ali zapravo ja sam najviše naučila u praksi. Udžbenici su nešto sasvim drugo. Čak su mi udžbenici pokazali da to što tamo piše ne funkcioniše u praksi. Zato je važno da se prepustite sezoni. Recimo, mene su najbolje naučile najezde. Prepustite se najezdama. Nemojte da se plašite. Jer recimo, ako ste početnik pa uđete u bilo kakve Facebook grupe ili bilo kakve baštovanske grupe u kojima se stalno piše o problemima, vama će bilo koji problem koji se tu napiše, bilo koji problem koji je u udžbeniku napisan, da bude nekako više dimenzionalan. Vi ćete smisliti da ćete upropastiti svoju sezonu, ali to nije moguće. Sezona ima svoje uspone i padove. Bilans hrane je uvek jako dobar na kraju sezone za sve one koji je izdrže do kraja. Zapravo je najvažnije da se upustite u klinč, da učite u praksi. Udžbenike možete da tretirate onako površno, samo da budu neki okvir, a najviše se uči u praksi. Ja sam puno tih udžbenika pročitala, puno tih knjiga i učila sam tada sama iz knjiga, ali ja moram da vam kažem da sam najviše naučila u praksi. Da sam ovo znala na vreme, odmah bi se prepustila baštovanstvu. Šta bude u toj sezoni, to bi meni bila praksa. Kao edukator tvrdim da najlakše i odlične rezultate postižu upravo početnici koji se bez strahova prepuste sezoni. Oni ne znaju ništa o buhačima, grinjama, plamenjači i strah ih ne sputava u njihovoj radosti. Sljedeći savjet koji bih dala sebi:
nemoj da žuriš da sve savladaš u jednoj sezoni, jer to nije moguće. Baštovanstvo je beskrajno. Puno je izazove i svake godine se nešto iznova uči. Ja sam, na primjer, uvek grabila velikim koracima i to je bilo jako naporno. Iako sam sada dobar edukator i zaista imam puno znanja, moje ruke i moja kičma će jednog dana drugačije pričati o tome. Jednostavno je, dozvoli sebi da rasteš kao što biljke rastu. Sigurna sam da neki od vas i ne znaju da sam kolekcionar velike banke semena. Da bih to postigla, ja sam svake godine uvodila 100, pa čak nekada i 200 potpuno novih sorti u svoju sezonu. Zamislite sada sezonu u kojoj uvedete 120 novih sorti paradajza. To nije uživanje, to je jedan naporan rad. Jer te sorte se moraju sačuvati, posebno negovati, sortirati, izdvojiti seme, pakovati seme. I dok sam trepnula, ja sam shvatila da je meni sezona otišla samo za jedan naporan rad. Zapravo to nije potrebno nikome. Sada svakom svom baštovanu savjetujem da napravi malu porodičnu banku semena. To su stare sorte koje se mogu reprodukovati. Uopšte nikom nije potrebno da ima 100 različitih sorti paradajza ili 1600 koliko ih imam ja. Kada malo bolje razmislim, ne samo što bih dala sebi savjet da ovo ne radim, ja bih to definitivno sebi zabranila. Evo, dok hodam kroz ovu aleju u mojoj bašti, kazat ću vam koji je meni vrlo važan 5. savjet koji bih dala pre 20 godina. Postavi jasne granice, ne moraš svima da se dopadneš. To je jako važno za ljude koji rade posao kao što radim ja. Ja sam izložena javnosti, radim sa puno ljudi, radim sa dobrim ljudima, ali radim i sa onim ljudima koji su sigurno u životu i tekako dobro iskoristili moje znanje za svoje lične ambicije. I nisam umela da se postavim najbolje. Neću da kažem da sam bila naivna, ali evo to se tako danas zove, jel? Mislim, najjednostavniji termin bi bila naivnost, jer ja sam iz jedne čiste izolacije i potpuno čistog srca otišla u svet. I nisam sebi dala ovaj savjet. Postavi jasne granice. Ne moraš nikom da se dopadaš, ima jasan cilj i radi samo to. Sigurno je da sam puno puta bila povređena zbog ovoga, jer nisam postavila jasne granice, ali sam vrlo brzo naučila i to pre svega od bubamara šta je život. Život možeš posmatrati na različite načine, ali uvek imaš moć nad datom situacijom. Naučile su me bubamare zapravo, ili konkretno moram da kažem lisna vaš, svemu ovome, da imamo moć nad svakom situacijom i da jedan prizor može dvostruko da se gleda. Recimo, ako vidite lisnu vaš na biljkama, to možete da konstatujete kao veliki problem, šta ću sad, lisna vaš je napala moje biljke, ili kao veliku radost, srećna sam zato što će konačno da dođu bubamare u moju baštu. Zapravo, na mišljenje drugih gledam kao na slobodu, jer imam moć na tom situaciju. Legitimno je da se svakom ne dopadam, legitimno je da neće svi da rade po ovoj metodi, tako i treba da bude. Svaki čovek treba da ima slobodu na mišljenje. Ja se za tu slobodu i borim. Imala sam dug put da dođem do svega ovoga, da sebe dovoljno ojačam, da kažem da me tuđe mišljenje ne zanima, zato što mišljenje okoline nikada ne može biti naša unutrašnja vrednost. Naša unutrašnja vrednost je zapravo naša doslednost. I mislim da sam ja svoje okruženje koje je negodovalo i u svom okruženju nikada nisam imala podršku, zapravo i dobila svojom doslednošću. Ja sam 20 godina dosledna ovoj metodi, 20 godina proizvodim hranu po biološkim metodama, hranim se u izobilju. Trenutno je moja bašta puna hrane, sve ostale bašte, možda imaju tu i tamo malo luka, salate i poneki kupus i ništa više. I to je moja pobeda. 6. savjet koji bih dala sebi. Čuvaj sebe onoliko koliko čuvaš baštu. Pregorevanje nikada nije dobra strategija za bilo koji posao. Kažu da se iza pregorevanja krije strast. Naprotiv, ja mislim da se iza pregorevanja krije strah. I 7. savjet koji bih dala sebi kao edukatoru. Ljudi su kao biljke. Svako zahteva svoj pristup. Neko raste u hladu, neko na suncu. Neko raste brže, neko sporije. A svaka biljka, kao i svaki čovek, procveta baš onda kada mu za to dođe vreme. Nećeš svakog učenika naučiti na isti način. Neko treba više podrške, neko treba više prostora. I ovu lekciju naučila sam od ljudi, od svojih baštovana, jer me svako, ali baš svako naučio da je poseban.
Jedan baštovan će uspešno posaditi papriku, drugi kupus, treći će posaditi jabuku. To je taj efekat malih koraka u koje sam zaista počela da verujem, zato što svi naši mali koraci su zapravo jedna velika promena. I to je mojih 7 savjeta koji delim sa vama. Nadam se da će vam biti od koristi, jer je to sve za današnju epizodu. Na kraju epizode je moja dužnost da vas podsjetim da je projekat Bašte za primorsku klimu dostupan do 21.12. U pitanju je celovito rešenje. Za više informacije o tome možete da kliknete na link koji će se nalaziti u komentaru ispod ove epizode. Ja vas pozdravljam do naredne epizode.